Ovo je termin za pobednike. Sa nama su junaci prvih evropskih igara u Baku vaterpolisti. Na početku su svoje karijere, a već su uradili mnogo. U pravom smislu jutro su u studiju jutarnjeg programa Zlatni dečaci Marko Janković, Petar Velkić i malo stariji dečak, njegov selektor Zoran Milenković. Dobrodošli u jutarnji program. Evo, čestitam u ime cele ekipe i zaista mi je velika čast i veliko zadovoljstvo što ste ovog jutra sa nama. Selektore, juče ste stigli. Kako vam sada sve to što ste uradili u Azerbejdžanu izgleda? Sa kakvim ste očekivanjima otišli put Bakua, a kako se sada osjećate? Prvo, hvala na čestitkama i hvala na pozivu. Sve izgleda zaista sjajno. Mi smo presrećni na kraju. Momci sigurno nisu još uvijek svesni šta su uradili. U Azerbejdžanu je bilo jako teško. 15 dana smo bili tamo. Takmičenje je bilo izuzetno naporno. Imali smo 7 utakmica i momci su na pravi način pokazali kako treba igrati za Srbiju, kako se treba boriti. Na kraju se ta vera, ta njihova želja od početka do kraja i celokupan rad u sklopu priprema za ovo takmičenje. I naporni treninzi i vera o kojoj govorite, ali i talenat svakako. To je bio vaš recept. Svakako. U svima njima ima jako puno talenta, potencijala za maksimalne domete, ali ovako jedno takmičenje, pošto je bilo prvo veliko iskustvo za njih, može im mnogo toga doprineti za nastavak njihovih karijera, ali je pored toga potrebno jako puno još rada. Jer otprilike u ovom nekom periodu, u ovom nekom uzrastu se momci opredeljuju ili će kroz rad postati vrhunski igrači ili će se nekim ovim stvarima zadovoljiti i završiti sa nekim tim svojim potencijalom za velike domete. Petre, kada je bilo najteže? Pa, najteže je bilo od samog početka, pošto tamo nema opuštanja. Od prve utakmice do posljednje utakmice se igra maksimalno. Dali smo sve u sebe, odigrali smo super, savršeno. Hvala Bogu i osvojili to. Od koga ste najviše strahovali? Pa, iskreno rečeno, i nismo baš puno strahovali. Nije bilo strah. Nadali smo se pobedi, verovali smo. I eto, to je rezultat te vaše vere. Marko, koliko si zadovoljan ovim uspehom? Da li ti ovo deluje kao san koji ste... Evo, bar nama deluje nekako lako ostvarili ili je bilo teško? Naravno, svi smo prezadovoljni i veoma ponosni ono što smo uradili, ali ne zadovoljavamo se ovime, već se okrećemo sledećim budućim akcijama i s reprezentacijom i s klubovima i daćemo sve od sebe da i u budućnosti i dalje radimo iste stvari i nastavljamo s uspesi. I da budu ovakvi rezultati. Evo, rekao si, nastavlja se rad u klubovima. Gde ti igraš trenutno? U Partizanu. Od septembra kreću pripreme za novu sezonu. Petre, ti? U Partizanu. Takođe u Partizanu. Selektore, pretpostavljam da ste osim zlata iz Azerbejdžana doneli još pregršt različitih utisaka i iskustava. Kako sve to izgleda? Ste li imali vremena nešto da obiđete, da vidite? Iako smo bili 15 dana tamo, nismo imali baš puno vremena. S obzirom da smo puno vremena trošili na prevoz do bazena, je otprilike 45 minuta trebalo da se dođe. Dva puta odlazak na bazen dnevno, jako puno vremena u tom prevozu smo trošili, pripreme, takmičenja. Tako da nije bilo baš puno vremena. Bila je jedna situacija posle četvrtfinalne utakmice sa Italijom, kad smo dočekali prvi dan slobodno, da imamo, pitao sam momke da li žele možda da odu do grada, da vide malo grad, pošto do tada nisu nijednom bili. Oni su rekli da čuvaju to za kraj. Tako da su i posle te utakmice i oni, a i mi daleko više verovali da možemo da osvojimo to. I na kraju se tako i desilo. Tako se i dogodilo. A utisci su fenomenalni, sve je jako lepo organizovano, jako puno sredstava je uloženo u ovo takmičenje. Mislim da je domaći zadatak zadat svim budućim organizatorima evropskih olimpijskih igara i pored toga podrška i bodrenje između svih nas, članova misije Olimpijskog komiteta Srbije i svih učesnika je bila izuzetna. Komunikacija je bila stvarno fenomenalna. Svi smo jedni drugima davali podršku, bodrili smo se, bili smo upućeni ko šta osvaja, ko kada nastupa. Tako da je to izuzetno bitno i jedno je veliko iskustvo za ove momke kojima ovo bilo prvo zvanično takmičenje. Oni su s te strane mnogo toga naučili od starijih kolega i koleginica i zaista su jako puno i napredovali na samom takmičenju i sazreli i ponašali su se daleko, daleko zrelije nego što imaju godine. Jeste. Petre, da se vratimo još malo nazad, kako je uopšte vaterpolo postalo tvoj izbor?
Pa, roditelji. Roditelji su me upisali. Prvo sam išao na plivanje, ali na kraju rekli su treneri plivanja da pređem na vaterpolo. Poslušao sam ih, krenuo da trenira na vaterpolo i eto... I dobro je što si ih poslušao. Da. Marko, kako je to kod tebe bilo? Takođe, isto. Roditelji su me odveli prvo na plivanje. Kasnije lopta, naravno, mi se više svidela i počeo sam trenira na vaterpolo. Jel zovu drugari i drugarice ovih dana? Su vam užareni mobilni telefon? Da. Svi se javljaju i čestitaju. Tako je. Selektore, jeste li gledali malo fudbala sa Novog Zelanda? Jeste li imali vremena za to? Jesmo, gledali smo polufinalnu utakmicu, smo gledali u potpunosti. Finalnu utakmicu su momci ispratili prvo poluvreme. Čak je napravljena jedna jako lepa reportaža. Oni su svi navijali za fudbalere i stvarno, evo i ovim putem ja njima čestitam za ovaj fenomenalan uspjeh koji su napravili. I jedni i drugi zaista ste nam doneli pregršt sportskih radosti u danima iza nas. Tako je. Hvala vam još jednom što ste bili naši gosti. Sve čestitke, nastavite tako da radite, pa se vidimo uskoro. Hvala. Ostanite sa nama, poštovani gledalci.